Tako već može. Veliki pozdrav ljudi moji, došlo novi video. Danas nastavit ćemo tamo tačno gdje smo stali. Sad mislim da se ja dobro čujem. S obzirom da sam ja malo pomerio mikrofon, inače sad mi je da mikrofon. Mislim da bi ovdje trebalo da bude sve kako treba. I danas nastavljamo tačno tamo gdje smo stali, igramo Minecraft. To nisam bio spomenuo. Ajde, ja sad tu ne odugovlačim mnogo, odmah krećemo. Da vidimo tačno tamo gdje smo stali. Inače, zaboravio sam, zadnji put je sačuvan ovaj svet 17. jula. Dosta je već to prošlo od zadnjeg puta. I danas, eto, da vidimo, polako svet učitava. Bitno je krevet da imamo, da vidimo u kovčegu što imamo. Pa dobro, treba nam jedan kramp. Uzet ćemo dva stika i kamen, ajde. Zapravo mogao bih sve ovo da ponesem. Drva, imam samo ovo. 10 birch logova. Tako da, ajde, ja ipak da napravim taj kramp. Naravno, ponećemo i ovaj crafting table, kako bi imali dole. Za rudnik je, danas idemo u rudnik, opa. Ipak ćemo da ga postavimo nazad. Treba će nam sad još stikova. Napravit ćemo ipak i metalni kramp. To. Achievement, kako ga hoćeš, već se polako skupljaju. Jedan po jedan. Crafting table sam zaboravio. Krevet neće da mi treba. Da vidimo, ovdje sam ja zadnji put počeo. Da vidimo sada na kojoj visini da se spustimo. I kao što sam rekao u zadnjoj epizodi, toga se sjećam, da se levo od mene čuju zombije. Međutim, meni je cilj da ja siđem na visini 11. Baklje, imam još 11, baklje, 12, eto ga 11. E sad, kako ću ja to da kopam? Kopat ćemo klasično onako u dužini, znači sada ću da uzmem ovako samo pravo malo da iskopam. Ovo mi više neće trebati. Pa eto, ajde, još jedan. Eto, čisto nek se nađe. Još ovaj. Da vidimo baklju tu da postavim. Mogu bi malo inventora iskreno ovako da sedim. Te crafting table neka bude tu. Ovako već može. Krenut ću od samog početka ovdje. I sad koliko ću na tamo da kopam u dubini, to ne znam. Pa ja nemam ni mač za ovo. Zlato, jel moguće vjeti da sam ja ovo našao? Kako se ovo uopšte zove? Mislim, ono, znam, ali sam zaboravio. Ovo, gdje je, kao je rudnik ovaj, mineshaft, ja mislim da se to tako zove. Ladno da tamo neću ni da moram da kopam, mada sad sve zavisi ovo koliko je duboko na tamo. Aha, ovdje može da se izađe, lava ovdje ima. A moja ću ipak da je uništio. Ne! Jao, ja sam glup. Ajde, ugasi. Mislim, eto to je. Eto to, da li ću ja da umijem, druže? Ajde, molim te. Dobije. Ajde, jedem nešto na vezinu. Očekujem iskreno da ih... Da ima i zombije, i skeletona, i creepera ovdje, ali jebate, ne vjerujem da sam ja ovo pronašao na samom početku, mislim ovo je od druga epizoda. Ne, ovo mi treba metalni ovaj. Dobijete durability upaljen. Ćemo morati jednu baklju ovdje ovako. Brightness ja mislim da je meni dosta smanjen. Nisam siguran. Ali eto da je zlato. Ovdje sam ga još negdje. Ovdje.
I, evo i uglja. A sad baš me zanima koliko je ovo na tamo kao dugačko i sve to. Jer ja ga te mislim opet da nije baš ovo, ono, malo, mali preostaje neki. To. Eto i sav ugalj smo odatle pokupili. Imamo 20 i te i ovo možemo da sklonimo. Goje, tamo je još ovo 2 i onda da imamo 6. Sad tebe će nam... miš počeo da vam zezo našto. Ovako 6, da imamo koliko je... Te i 10. Ja mislim da će sasvim to da bude dovoljno. E, ajmo sad polako da krenemo ovdje u istraživanje. Znači... vidi bi u djavole i ti zombi više. Dobro. Baj! Ne, ja ću da umrem. Ok, možda da se povučem. A to je mi se tjelovano, joj sad ako mi on bude bio došao. Ja sam zaboravio da jedem, pazi ovo. Znači, tu su oni negdje, čujem ga levo. Ne! Au. Evo, ovo će već sad da bude zeznuto. Dobro, a ipak da odemo ovdje. A dobro, ima ovdje kraj. E, ima redstone, što je dobro, ima lapisa. Ima i uglja. Naravno, to je dobro za baklje da imamo. Ne znam šta sam ovo dodatno skupio. Nije mi baš jasno, ali dobro. Lapis također će biti nama potreban. Lijepo ovo se spaja, pazi ovo. Odlično. E sad ja mislim da ovo moje metalnim ovim jumpom. Daj redstone. Treba će nam. Ovoj. Bolje je da se sad spustim dole. Ovo ima i gojanji spjat. Odnosno drugi spjat. Neće iskreno ovo da bude lako. Makar eto to ja tako mislim. E sad. Ovo je toga što mi sebi nos. Ej, pa ja imam stone. Ovo je po pikex, ovo mač. Pikex. Ajde, odemo ovdje. Da vidimo šta ovdje ima. Zombi. Ovdje nema ništa. Ovo je čist prolaz. Dobro, ima. Ipak ima nešto. Ovamo ima lapisa, to sam bio video. Dosta će i onda nam znači, koje je toga što je to daje XP-a. Treba nam i ovako za enchantovanje posle. Vidi bum. E! Metala je samo. Najbolje ja da uzmem da zustavim ovu vodu. Da, možda to nije baš bilo pametno, ali ajde. Čujem zombija levo. Nadam se, samo sam najiskrenije, nadam da mi ne dođu ovdje. Jer ako mi gujem ovdje u lavu, mi će baš zezniti. A bolje je da se vratim odmah. Da probam da ih nađem. Kako bi ih ja ubio. Tu su negdje. Nije prizvali da meni ušte... A, pa evo ga. Hello, friend. Dođu, nemoj da plivamo sad. To. Skeleton. Oj, tu je. Sad će, pa kako kroz zid be? Ne, ili on je li on? On. Ne, što je bilo iz mene? Joj. Ne. Pazi mali majmun što mi je ovdje trika. Teči Lazare, teči. Ajde poteči be. Joj, neću da umim brate. Brate, neću, pusti me, molim, molim te. Da, ne!
Ma. Gde sam ušao ovde, ovde, ovde. Ajde, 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 gde sam, gde sam bio ovde? Ovde, jes, evo ga. Uvidimo imun, ajde. Gde teba spam, ne veze. Bitno mi je da sam gubio. Hjana, Hjana, gde sam? Jo, valjda onaj mali sad neće da dođe, jao. Ne, opet miš zeza. Čekaj. Ovo treba da mi bude ovde. Daj deveni bolje ovaj da... kameni. Deveni, pazi ovo, ne znam više ni šta pečem. Dakle, ovako. Dobro, to je to. Dobro, jednom sam poginuo, izgubio sam 3 levela. Dijamanti! Ija! Ija, sad ako mi onaj mali bude pio došao. Uff, ija, ali dove, čuti. Dove, dok smo ih našli, ajde, ija, nisam ovako trebao, ne vezam. Jedan, dva, A dove, ajde, bolje išta nego ništa. Ajde, iskopamo i ovaj, brati, ne zezaj, već smo dijamanti našli. A imam dva, ne mogu ni pikek za napravim. Puh, ne mogu ništa sad. Sad dva, mani, ujo, da ovo gledi okreć. I da, vez je 1.14.4. Ja dok se setim. Pazi, ovo, brate, dva dijamanta. Ej, ali ovo je, brate, ogromno. Ja mislim da ovo neću sad ispeve sve da moći. Mislim, sve, da neću moći sve ovo ispeve da istražim. Lapis, to mi lapis. Dobio, tu je. I sad fazan ovde nek... ovde... Beži bil. E, gde smo ono bili počeli da kopamo, jel ovde? Ja mislim da je ovde, onda gde sam ja bio zaustavio lavu. A ne, ovde sam bio zaustavio... nisam zaustavio, nego sam uzao... redstone i lapis, da, da, da. A ovde? E, evo ga ovde, znam, ovde sam bio zaboravio... metal. Dosta ima metala, to je dobro. E, ima i ovog headstone. I sa fazom kad onaj mali dođe. Stjame od njega je, nisam baš dobio opremljen. Mislim, on iskreno od odela, nemam ništa. Al dobio ovaj metala. Nemamo za celo, mislim, nemamo skoro za ništa, ali dobro, ajde. Ovaj, headstone. A moći ćemo od njega neke mašine da pravim. Da li je moguće bi, brate? Koja je ovo visina uopšte? Ček, ček, gde se gleda? Aha, 6. Visina 6, brate. Još 2 dijamanta. No ja ladno sad mogu pikek za napraviti. I sad neću odmah ovako da ih kopam, nego daj okolo sve da uzmem. Ovako da ih skopam oko njih. 3 dijamanta. Još bolje, brate. Onda ću da imam za pikex i možda je to za mač. Mada se sad ću metalni da koristim. I ispod njih ovako. Možda se nalazi još jedan. Neće. Čekaj ovako. Sa fazom uzmem kamenim pikexom. Da kopam. Ok, te i dijamanata. Te i dijamanata kako god. I... odlično, sad imam 5 dijamanata, što mi dosta znači. Ne. Mislio sam da je lava. Znači ja nisam... A, ima 2 ova za vodu. Ja, ko sad da zaustavio? A da, ovo ne može sad ni da se zaustavio. Ej, može. Odlično, tamo je što sam pošao da kažem ovde, ovde ne može da se dohvati. Ne, sad mi da se čekam ovo, mada, nije bezbedno ovako sa 5 dijamanata ja da se šetam ovde već. Sa metalnim ovo ide. Aha, dobro, dobro, tu je lava iznad. Bolje ovo da zatvorim, da ne rizikujem. Baklja tu.
Dobro. E, eto. Odlično. Ja mislim već ukus tekno. Nije nešto, a dobro, sve prebacilo je ovdje još. Sad ću uskoro od te iz teka da krenem. Evo, te će tek je krenuo. Da ja sad to lepo ovdje ovako rasporedim. Znači, 5 dijamanata za danas. Ja mislim da je odlično, mogu ja odavde slobodno sad izađem. Meni, ništa više ne treba, dobro, treba mi baklja za pre ovdje. Ja sam iskreno zadovoljan, ne treba mi više ništa. E sad, pikic ću kasnije zapravo... A dobro, da, kasnije ću da ga napravim. Dobro, ajde, tu se postavim. Eto, ipak ćemo još malo ovo da istražimo. Šta sam se zbunio sad, ne znam da li sa drevenim, ovaj, sa kamenim ili sa metalnim da kopam. E, mada, ovdje koliko ima metala, ja mislim da ću moći i oklop da napravim. Što je iskreno, odlično. Evo ovdje još ima. Ja mislim već da imam oko 30 i nešto metala. Sad ne znam koliko je potrebno za celo delo, oko 30 i našto. 31 i ova te i 30 i... 4. Ovdje baš nema ništa. E, pa dobro, ovdje ima. Evo i ovdje koja je, ma odlično, brate. Sad, pazi ovako, neću uopšte da pravim, Kraj. Dosta, ja mislim da je ovo zaista dosta. Još 4, a imaću 9, alo. Aj, prvo da pokupim metal. Znači, imaću 9 dijamanta, nema metala. Eto, i pučao i kameni. I... Pazi ti ovo, brate, na samom kraju. Visina, šta kaže, 6. Opet visina, 6. Dobro, zapravo ovo se nalazi na visini 5. E sad, neću opet da kopam oko njih, već ću pokušati odmah da ih... A dobro, ovdje i bedrock. Op. 9 dijamanta. Evo, novi recept, mogu blok dijamanta da napravim, ali neću. Neću to još uvek. E, sad mislim da je zaista dosta. Izaći ću... Na kojoj je sad stranu izlazila? Nije. Jel ovdje? E. Ovdje ima bakre. Mislim da sam odavde negdje ja bio izašao. Jeste. Ajde da pokupim još odavde redstone. Ej, nema ga onaj mali, dobro. Ja sam sad zaboravio na njega. Treba će mi još malo pickaxe. Ja sam onda slučajno bio prekopao dva bloka, tako da ću da zaokružim onako. Da sad ne bi kopao sve do gore. Već ću da uzem i ovako samo da napravim. Mislim da je to dovoljno ovako okolo da se ide kad se penje. Dobro, kad se spušta i na tebo. Ovaj, auto jump je isključen, ali 9 dijamanata. Juj, sad šta će od tebe dočeka, juj. I kej... A, dobro. Ovca me dočeka. Sunce... Gdje ide sunce? Aha, dobro. Znači... ovdje će ono da... Znači... E sad... prvo... Gdje je crafting table? E sad, ne znam šta sljedeće da radimo. Da li da je opet idemo dole u rudnik ili da uzmemo i da napravimo kuću, s obzirom da sad nemamo kuću. Živimo ovako kako živimo, mislim, ovako na livadi ovoj. Mislim, ja bi tu iskreno napravio kuću. Eto, ovako kad pogledam, tu bih napravio farmu. Eto ovdje.
E, dobio sve, ja sam zaboravio da smo ovdje već počeli ovu fajmu. Ali eto, tu da bude neka velika fajma. Ovdje da se napravi nešto za ovaj rudnik, tu bi ostao rudnik. Dok ovdje da napravimo kuću i ovdje da bude ulaz da gleda na tamo. I onda kad izađeš iz kuće da gledaš ovamo na rudnik, ovamo na tu fajmu. Ovaj, i onda eto možemo i da krenemo nešto da istražujemo. E sad, stavimo ovako, da se sve ovo ispeče. Gdje? Što ovo je dole, a? Jes. E, pa ima i tamo. E, da siđem da ih vidim. Ne, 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 ne. Možda mi ovaj dao dole. E, mnogo ti hvala. Neću ipak dole sad da si lazim. Treba da jedem. Mislim da onda pšenica i nije pojasla. Ovaj... E sad šta ja mogu još odbiti? Mogu i lapis da pretvorim. Ovako blok. Trebalo je sa levim, a ne sa desnim klikom. E? Mislim da više... O, neće da kočem još. Da vidim, ovo mogu sve da ostavim ovako. Ništa mi više od toga ne treba. Imamo ovi rail, ovi, eto pošto ima dole šine, ovi 9 dijamanta ostavimo. Ovaj, mogu bi da napravimo odavde, znači odavde, sve do dole, da idemo šinama, međutim za to nam treba onaj voz, ne znam sad kako se kaže, ostavimo i ove blokove, mač ovako. Isti cobblestone mi ne treba. O dobro, to je to. Aj malo deva da idem da nacepam dok se sve ovo sedi i ispeče. Mislim da je ovo sasvim dovoljno. Znači imamo 40 ovih običnih i 32 ova bela djeva. Mogu bi tipa i od ono onda da malo skupim, međutim za sada mi je ovo sasvim dovoljno. Naravno za kuću treba će nam mnogo više. Ovaj, eto mogu bih sada da postavim čisto ovako dokle će i kako će zapravo kuća da izgleda. Znači tu će biti ulaz, bit će... Se razmišljam kako to da bude, može da bude jedan blok tu, pa vrata tu, pa ovo, pa tek onda da ide. Sad na ovamo koliko će to da ide, to ne znam. Ovaj, a možda je malčice bolje da ja ipak povučem kuću kroz ovamo. Znači vrata, pa ovo, pa tek onda ovo. Jer ovdje će da ide ovako prav zid, tipa da negdje, ajde tu neka bude. Aj ovo da se ušim. Pa će onda da izgleda, ne da izgleda, nego da ide 1, 2, 3, u čekaj, 1, 2, 3, 4, pa ovo, pa će vrata ovdje dođu, pa tek onda ovo. E sad, moram da spojim sa ovim ovdje stubom, to da ide tu negde, 1, 2, 3, 4, pet može tu tako da ide. A ovo še ne bude 1, 2, 3, 4, ja mislim da ima 4, 1, 2, 3, odlično, ima 4. Ovaj, znači kad uđete u kuću bit će tako, ovaj, tako nešto. Eto ovdje možemo plus da stavimo još jedan stup. Znači kad uđete tu, ovdje će da bude izlaz za terasu, mislim bit će kao neka terasa tu. Ovdje će da se spušta za taj rudnik, povezat ćemo sa onim onda rudnikom. I dole će da bude chestium i još nešto, smislit ćemo šta. Ovaj, a u onom drugom delu, što je 6x4 ili 5x4, nisam sad zapamtio. To je ovaj ovdje deo, eto ovdje mogu također stup da stavim.
1, 2, 3, 4, ovde. Tu će da bude klasično krevet i možda još nešto tu budem bio dodao. Odlično, ovo se sve ispeklo. Napravit ćemo ajmoj, da vidimo. Peslup, treba nam kaciga. Pantalone, jedne. I čizme. Odlično. Sad smo celi od metala. Trebamo još mač samo da uzmemo i da napravimo, ajde da dođemo do mača ovako. Međutim, neću još sve dok ne budem bio iskoristio ovaj mač, jer je dobar, tako da, eto, napravit ćemo kuću, možda sad ovako malo čudno izgleda, ali uglavnom imam dobru ideju za kuću. Eto, sad se razmišljam, možda malo neke pepevke tu budem ja bio odradio, ali eto, vidjet ću još šta može da se doda, šta može da se reše. Eto, ovde jabuke, stikovi, seplinzi, odlično i to dođe, a pogotovo jabuke. Eto, još da jedemo malo ovo meso, da li nema potrebe da se spavimo. Dostavimo sad sve ovo ovako. Ok, nema mesta. Nema veze, zapravo mogu ovo da idem da posadim. Eto, može tu. Tako da, eto, odlično je za danas prošlo. Imamo 9 dijamanata koje smo skupili. Tih 9 dijamanata zaista odlično i dobro dođe. Tako da, eto, ukoliko ste uživali, like, share, suba, mi se vidimo u narednoj epizodi. Pozdrav!